I pozdrav youtuberi, gameri, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo ja i moj drug Vlada igrati malo Minecraft. Pozdrav! Mi smo sada na varpe drevno. Da, to je ta čuvena budala Vlada. Aš? Šalim se bre, Vlada je najbolji. Ajde, skucaj kit tools i skupaj drva. Ti bre, na ovaj server prvi put u životu sam. Kit tools. Čekaj, sa 2T? Da, ne. Kit T-O-L-L-S sa 2L. Ja, da. T-O-L-L-S. Ja sam... Ti mene zezaš. Daj napiši bez krive crte. Sad ću. Ja sam zaboravio na Endercraftu kako je išlo. Davno nisam igrao. Kit member. Ja ću sad pisat. Ipak ne kit tools. Kit member. Da. Kit member. Daj da se ja lepo spakiram. Idemo. Skupi ti jedno po 64 jaki i to će nam biti dovoljno. Šta su ovo ovdje stavili? A nisu ni zaštitili. Pa ne, to tako skupljaš drva i onda kasnije se ponovo dodaju drva. Aha. Ja sam mislio, pošto ovo i kad jednom kao skupiš da se to više ne vraća. Ja sam skupio 64. Ti još skupi pa ćemo onda krenuti. Ti napravi ono, znaš. Šta? Pa napravi ona drva. Ja daska pretvorim. Da. Dobro, treba će nam malo i ovog drveta obično. Ja koliko davno nisam igrao i Minecraft. Pa ja ga dugo nisam igrao, ali ja prvo ga igram. A ono kad smo igrali Samp, znaje, sećaš? Dobra stara vremena. Možda ponovo budemo igrali Samp pa i to snimali. Sve zavisi. Napišite u komentarima ako hoćete da igramo GTA San Andreas Multiplayer. GTA! Dobro je. Vlado, u kom si ti veku? U 21. ili u 1? GTA! Kakav GTA? GTA reci bre, pa to se u današnje vreme govori. Znači San Andreas Multiplayer. Da. Ali dobro, ajde sad... Ajde, dosta brate, ja sam već... dosta. Prevrnuo visinu. Skači. Skače. Nećemo tamo u šumu, dolazi vamo. Gdje ćemo? Vamo. U meni malo laguje. Pa meni ne laguje zbog te šume, pa zato nećemo tamo. Ideš? Jao, neću ja tamo u onu džungletinu da idem. Neću ni ja. Kakav ti je to skin, brate, pa dobiti nulu za skin, izvini, ali... Pa to je bio bolji, ali promijenio sam ga. Dobar je ovakav. A kakav je moj, a? Dobar je. A to si ti promijenio skin? Da. I preko nova skin ga sačuvao? Da. Kako? Kad dođem kod tebe onda ću sve objasniti. Pošto... Ja, kako zove, sam pokušavao razne načine i preko Mineshaftera i ovo i ono, ali mi nije uspjelo. Dobro, to kad dođemo onda ćeš napraviti isti takav skin. Neću takav, ja već imam jedan moj napravljen koji mi se baš sviđa. Ok, onda ćemo to. Ako uspemo, naravno. A kako si ti uspio? Zaboravio sam. Pa ti ako vidiš koji je ovdje kila. Da, brate, što imam mnogo dasaka. Ja imam 4 puta po 64, 38. Ja imam 5 puta po 64. A gdje si ti? Aha, čekaj. Ajde ovdje napravimo kuću lepo. Ti sve. Znam, Vlado, a u nebo ćemo. Na nebu misliš? Da. Onda stiži zemlje. Pa čekaj. A voda? Zašto je ravno? Treba nam i voda. Meni malo laguje, brate, pa...
Baš mi se... Evo je vode. Pa ima vode, samo će nam trebati kofa. Šta će nam kofa? Pa da uzmemo vodu. A šta će nam da uzimamo? Ako ne doskočimo koji put. Da za svaki slučaj ja... Jeste ovo more ti da ne doskočimo, pa Vlado. Evo ja ću ovaj pesak da uzimam, tu mi je pri ruci. Ti sakupljaj... čak da ugasimo ovu muziku više. Pa ne čuje se. Skupit ti malo grudvi. Šta? Skupit ti malo grudvi. Mani se grudvi sada ba skupljaj A bre. usput dok skupljam zemlju, skupim i grudve. Dobro, ja ću ići gore, jel može ovdje set home? Pa na svim serverima može. A da se zaključuju čestoje? To ne znam. Pre nije moglo, sad ne znam. Dobro, i to ćemo morati da vidimo. Ja mislim da može preko znaka. Ako ne može, onda ćemo... Onda ćemo nešto tu izeksperimentisati. Aha. Evo ja idem ovdje gore, u visinu. Kasnije kad ti nastane materijala, ja ću stupiti do tebe pa ću da ja nastavim, a ti... Ne, ti samo meni daj sam materijala, ja ću lepo. Može. Da. U meni malo baguje sada. A meni Znači, čekaj. Zaboravio sam da pesak pada. Ajde se teleportuj do mene, ali malo će trebati. U stvari daj ovo. Evo imamo ovdje jednu zemlju. Prihvati. Što sam ja gladan. Ja sam pa nikom ništa. Ako si gladan, idi jedi. Aha. Daj mi jednu. Srušim dole. Ne! Daj sad ovdje... Što si budala bre? Sad ti idi gore. Sad ti idi gore. Pa gore si. Marko, znaš šta je problem? Šta je? Previše je nisko. Ti ruši ovaj pesak, ja idem višlje malo. Kako ti misliš da na mene sve ovo padne? Ne, postani sa strane pa ruši, nađi dug. Evo go, otišao sam. Gdje si otišao? Na dovoljnu visinu. Samo ti rasturaj. Jel će ti trebati ne... uzmi od onih dasaka, lepo sve napravi. Pa da, sad pravimo dasaka. Rušiš pesak? Da. Ček da vidim koliko traje. 8 minuta. Već. Pa već. 1 do 10 minuta, dosta. Nice, pa onda bit će i druga epizoda i sve tako. Da. Ali dok se to ne napravi, dok se ne postavi na YouTube, to treba malo vremena. Pa da, ćemo po 15 minuta snimati. Da. Dobro, daj da se ja teleportujem. U stvari ja sam kuću setku. Samo da nisi srušio onu visinu gdje sam ja da se ne... mene svjetlo. Sad ću pasti. U stvari... Vlado! Zašto se me nije sačuvalo? Ne znam. Jest. Ajde, prihvati. Čakaj. Dobre. Daj ja ću ovdje pre. Brate, nadmašili smo visinu. Hoćeš da imamo 2 sprat ili 1? 1, šta će nam 2? Dobro, evo odavde se skače. Evo ovdje ćeš jedan blok gore ići. Onako čisto da znamo kada budemo pravili. Ne, tu ćemo napraviti terasu. Da, može. Samo da slušamo. Zamenim se. A znaš što je ovdje dobro? Šta? Na prošlom nije bio Warp Shop, a sad ima. Ne znam kakav je to server bio da nema
Prodavnica, ali dobro. Ajde ti pravi ovdje, ja ću dotle da... Idi na VARP. Kako se zove ovaj? Dobro ćuti, samo nešto da kažem. Znači ljudi, mi ćemo malo ranije, nećemo često snimati, zato što treba baš dosta vremena da mi se učita video i postavi na YouTube, tako da ćemo mi nekoliko par poslova uraditi, pa ćemo onda početi da snimamo. Naprimjer, u sljedećem klipu će ova kućica već biti gotova, zar ne? Bića. Tako da ne dužimo sada tu da čekamo 15 minuta da se postavi video, pa onda da nastavljamo, pa tako ne. Mi ćemo lepo samo neke poslove raditi No. i posle ćemo nastavljati. Znači evo da nam otkrijem nešto, mi ćemo tu ići da tražimo dijamante. Da, dobro ste čuli. Znači što će biti veoma zanimljivo. Vidi koliko traje klip. Traje 11 minuta. Dobro, 4 minuta, 5, tako našto. Pa, Sad pravimo zid. 4. Dobro, evo ja ću ti pomoći da ne budem. Ovdje baš tako dosadno. Znači 1, 2, 3, 4. 4 će biti u visini. Ajde stopiraj klip dok napravimo kuću da se ne smaraju. Doslovno, čekaj, samo da sušimo. Znači, evo mi ćemo stopirati klip kao što moj drug rekao, pa kad napravimo kuću mi ćemo odstopirati, da vidite kako izgleda. I evo ljudi, završili smo našu kuću. Ajde da vam pokažem, malo je mrak, pošto još nismo našli odgovarajuće rude, a to su ugalj. Sad ja idem da tražim. Dobro, znači evo je ta kućica, napravili smo i terasu, evo ovdje možemo da skačemo u vodu. Znači da se ne bi ubili. Dobro, pa da, on brate kad krene da nađe dijamanta, on nađe 200 dijamanata. Znači ovo je istina, nema nikakav cheat, nemojte to ni pomisliti. Jednostavno ima iskustva čovjek i jednostavno zna. I na Minecraft. Da, nemoj se više hvaliti. Dobro, i to je to što se tiče ovog prvog videa na Minecraft preživljavanju na serveru. I vidimo se u drugoj epizodi Minecraft preživljavanja na serveru, a do tada pozdrav!